po spasu čovečanstva. Rusija brani čovečanstvo, civilizaciju i pravoslavlje. Ovo je borba između dobra i zla. I znamo, slava Bogu, Matuška Rasija će pobediti. Da podržimo bratski narod, braću u Rusiji, i izrazimo protest protiv ove vlasti što je uvela sankcije Belorusiji. Toliko. Da podržimo Rusiju u svemu što radi. I da je to jedini pravi put. Znači, Ukrajine ne bi bilo da ih Rusi nisu napravili Ukrajinu, ona nije postala kao država. Pa jeste, državu su im napravili, oni su bili non stop u Ruskom carstvu. Znači, nema Ukrajine bez Rusije.